Ona je arhitektkinja, kustoskinja i scenografkinja. Bavi se savremenom vizuelnom i scenskom umetnošću, edukacijom i menadžmentom u kulturi. Autorka je velikog broja izvedenih projekata iz oblasti arhitekture, dizajna, scenografije i umetnosti, kao i novinskih tekstova objavljenih u različitim medijima. Izlagala je u Berlinu, Njujorku, Beču, Parizu, Renu, Sarajevu, Zagrebu, Ljubljani, Frankfurtu, Moskvi, Trstu, Švodu, Rimu, Veneciji, Pragu i mnogim drugim gradovima. Njena aktuelna izložba, sećaš li se kad si rekao to je to, samo je pitanje da li ćemo izdržati? Nismo. U Galeriji Novembar problematizuje veoma važna pitanja sa kojima se većina žena neizbežno suočava. Sa nama je večeras Mija David. Dobrodošla. Dobro večer, Mija, dobrodošla. Hvala što ste me zvali. Naziv. Ali kako bi ti u stvari, ajde da nam, kako ti, kako bi tonirala i izgovarala ime ove svoje izložbe? E, super je što me to pitaš, pošto su mi ukazali da kao fali mi znak pitanja. Uh-huh. Onda sam razmišljala zašto nisam imala potrebu za tim znakom pitanja, jer sećaš li se? I u stvari sam shvatila da to nije to ono kada razgovaram i kada se sećaš kad si da, e pa nismo. I kada u stvari taj odnos gde taj drugi više nije ni potreban u toj komunikaciji od te želje da kažeš ono što osjećaš i misliš. Da li misliš da ovaj naziv sam po sebi privlači već publiku? Pa, ljudi koji prate ono što radim znaju da u galeriji Navigator, čiji sam kustos već 7-8 godina, u stvari su to uobičajeni nazivi za izložbe i da su se tu i pojavljivali ovi tekstovi, deo tih tekstova koje sam sada prebacila u neki drugi medij i izložila na ovoj izložbi, tako da deo ljudi nije začuđen, ali jeste možda neobičan naziv ovako kako se očekuje na prvu loptu. I za nazivno se krije tema koja je tema o starenju i prvim nekim fizičkim znacima starenja i time kako se ljudi nose sa tim. I zašto se tako teško nosimo za starenje? Pa ja naravno ne mogu pričati u ime svih ljudi, ni svih žena, nego u svoje ime. I ima više slojeva ta izložba, ja sam rekla za mene. Ja mislim da ona komunicira sa zaista najrazličitijim ciljnim grupama, kako se to sad kaže. Ali za mene je ona bila neki proces starenja, zato što su ti tekstovi nastajali poslednjih 15 godina, na primjer. I to je jedan deo i oni su kao neki overthinking, u stvari, što mi žene baš stalno radimo. I to kao, on je rekao, ja sam rekla, on je mislio, ja sam mislila, mislio u stvari ovo kada je rekao ovo. I taj stalno kao taj matrix koji to šibaju misli i ta potreba da se nađe taj način komunikacije sa jedne strane, a drugi deo izložbe su slike, znači potpuno dva različita medija i delo je jako nepovezano. A one u stvari govore sad o tom nekoj usamljenosti možda i samoći i toj nemogućnosti danas da se ta komunikacija ostvari sa jedne strane i sa druge strane ta činjenica da ja sad punim 50 godina i da kada sam počela da slikam, a slikala sam prema nekim svojim fotografijama, to mi je baš bilo neko iznenađenje, skidala sebi 10 kila, smanjivala sise, mentalno u stvari imam drugu sliku sebe. I to me onako u stvari baš nekako zviznulo kako je, kao nemam osjećaj da imam problem sa godinama, ali definitivno je to užasno velika tema o kojoj se jako malo priča. Da, možda negde i podsvesno sve to usađeno u naše mozgove, a kroz izložbu si baviš zapravo tim pitanjem ženske seksualnosti i to u zrelim godinama. A zašto je žene nekako često prikrivaju? Zapravo tu seksualnost nekako stalno je tražimo, budimo u sebi i to se obično dešava posle mnogo godina iskustva. Nekako kao da sve ovo do sada nismo bile svesne toga i bacamo u vodu i kao sada konačno se budimo i postajemo svesnije. Šta nam to društvo nameće? Pa to je jedna od tih velikih tema. Ja mislim da ženama treba, iako mi sazrevamo s jedne strane brže nego muškarci, da tu seksualnost prihvatimo. Ja mogu pričam o sebi, ja sam je prihvatila tek negde u možda kasnim 30-im, pa je onda stvarno živela u 40-im. I da tek što sam starija imam veći mir i sa tim ko sam, pa i sa tom seksualnošću i sa tim šta su moje potrebe.
i da u stvari, a nekako s druge strane, društvo nas ono odbacuje i mislim, žene u ovim godinama ne postoje na tržištu. Mislim, mi smo potpuno diskriminisane, je glupa reč, zato što to očigledno nekakva prirodna potreba muškaraca se okreću mlađim ženama, ali mi zapravo ne postojimo. Mi smo u velikoj meri nevidljive. I to je u stvari jako, mislim, to je jako bolna tema, ja mislim, za svaku ženu, čak i za one koje ne baziraju svoju, kako kažem, na svojem izgledu i seksualnosti svoj identitet, opet je to suočavanje u stvari užasno bolno. A čini mi se postoji jedan nesklad, naravno perimenopauza, menopauza donose brojne promene i mislim ne osjećaju se sve žene na isti način, ali mislim, moj utisak je da daleko od toga da sam mrtva, naprotiv da sam življa nego i... Da, mnoge žene, evo možemo da kažemo i u poslednjih ne znam koliko godina, ali u poslednje vreme, se ostvaruju i kroz neke mlađe partnere, postavši svesne svoje seksualnosti. Jel misliš da nekako se menja to stanje svesti u smislu osude društva, kako će ljudi gledati na, ne znam, stariju ženu, a mlađeg partnera? Da li smo i tu u nekom ono klinču sa očekivanjima društva? Mislim da se nije promenilo. Mislim da i dalje postoji jak i velika osuda i ono pričanje iza leđa. I očekivanja u stvari od toga šta je ženska uloga, naročito kada više nije reproduktivni materijal i šta u stvari ona može da ponudi, šta traži i da potpuno se drugačije percipira žena sa mnogo starijim muškarcem nego žena čak i sa malo mlađim muškarcem. A kamoli ako pričamo o 10 i više godina. A šta se ženama u zrelim godinama još nikako ne oprašta? S kakim se još predrasudama najčešće... Pa zapravo mnogo toga se ne oprašta. Ja samo čini mi se da je tu isto, mislim sad kao ja pričam u ime sad svih žena, naravno da ne, ali čini mi se da žene koje se bave sobom, a češće se bave sobom nego muškarci, tim nekakvim unutrašnjim traganjima šta su, ko su i mislim čemu, šta je naša svrha na svetu, mislim da što vreme više prolazi da mi u zrelim godinama osvajamo neke slobode, čini mi se za razliku od muškaraca i da u stvari svaka vrsta slobode je onda, ono, kako kažem, sankcionisana, jer svako iskakanje od nečega što je šablon u koji sad treba staviti, nekoga je problem. I naročito kad su u pitanju, ja nemam decu, znači nekako nisam ni tu funkciju ispunila i onda je to nekako, to je odmah su neke posebne fioke. Šta sad to u stvari tražim i očekujem? A sa druge strane, šta je onda lepota tih zrelih godina? Eto, rekli smo, to neko osvestiš tu neku seksualnost, svoju snagu, možda opuštenost. Šta bi ti još dodala? Pa ja nekako mislim da je svako vreme donosi nešto pozitivno i negativno. Sa jedne strane, ja stvarno što sam starija, to sam nekako u većem miru sama sa sobom. Ono što je bez veze, mislim, starenje je generalno bez veze, telo se menja, sve više stvari boli i nije tako lako ni vratiti se u formu, ni biti u formi. Ali u nekom psihičkom smislu, mislim, definitivno je bolje nego što je bilo pre 20 godina. Da. A kakve su reakcije posetitelja, s obzirom da izložba je već otvorena već neko vreme? Kakav je tvoj utisak? Pa, ja sam stvarno iznenađena. Mislim, ja mislim da svako ko nešto kreativno radi, ako je pošten prema sebi, zna šta je uradio. I ja sam okej sa svojom izložbom, ali mislim umetnost, a radim u tom polju dosta aktivno već 10 godina, nije neka tema koja lako uđe u medije. Jako veliko interesovanje i medije i publike. I mislim da je to zato što je u stvari, izložba je u stvari vrlo komunikativna. Ovi tekstovi su nešto u čemu se svi pronalaze, jer to jesu opšta mesta. Iako su oni inicijalno pisani za različite muškarce u mom životu, baš to kao neka tema kad ono, znam da treba da se zaustavim, da ne treba da izgovorim više ništa, pa imam potrebu da ne budem luda ono skroz.
Mislim da su u stvari, to su stvarno opšta mesta i svi se mi tako osjećamo u određenim situacijama, a ovaj drugi deo koji je tako nekako intiman i nekako još na drugi način ličniji, on je onako uznemirava, čini mi se, više. Ali, mislim, što sada radim? Da. Da li su reakcije muškog dela publike i ženskog jednake ili vidiš i osjećaš tu neke razlike? Da li oni mogu da se poistovete sa nekim od tih razmišljanja kroz koje mi prolazimo? Pa, na tekstove svi reaguju, a na slike žene obično kad kažu nešto, kažu da su hrabre, a muškarci mi, obično prijatelji, kažu hvala Bogu, si se skinula. Što ja sad mislim da to isto zapravo prikriva nekakvo, u stvari, nelagodu da se u stvari govori o tim stvarima. Da. Hvala tebi mnogo što si govorila o njima i što si napravila tu fantastičnu izložbu. Eto, pozivamo ljude da... Galerija Novembar, do kada će biti? Do kraja februara, sigurno. Imamo još fore. Hvala ti mnogo, Mija, što si bila sa nama. Hvala što ste me zvali.